prijatelj emisije, Fizio Vračar, ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju. Jetra je centralna laboratorija. Tokom života čovjek pojede tone hrane, popije hiljade litara raznih napitaka, često konzumira razne izuzetno štetne supstance, ali i one neophodne kao što su lekovi. Sve to prolazi kroz našu jetru. Iako je jetra moćno oružje zaštite od štetnih supstanci sa neverovatnom sposobnošću prirodne regeneracije, ipak njena snaga ima granice. Dobar dan. Ja sam vaš lekar, doktorka Branka Marković, fizijatar. Da li ste znali da crvenilo dlanova može ukazati na poremeće u funkcionisanju jetre? O ostalim simptomima i načinima da sačuvamo našu jetru, razgovaram sa koleginicom, infektologom. Posle lekara, doktorka Branka ugostiće Jelenu Bačić-Alimpić, kojoj je menopauza donela mnoge probleme sa zdravljem. Saznaćemo i kako se bori sa bolovima u kičmi i šta sebi svake godine pokloni za rođendan. Jetra obavlja važnu funkciju u našem telu, jer pomaže da se štetne materije izbaci iz organizma s jedne strane, a sa druge strane pomaže da se druge važne nutritivne komponente sintetišu. Obzirom na njenu kompleksnu ulogu, oboljenja jetre mogu imati i fatalni ishod. Iako jetra ima sposobnost da se regeneriše, moramo znati kako da preveniramo bolesti. O tome razgovaram sa docent doktor Ljiljanom Jemuović, specijalistom za infektivne bolesti, hepatologom. Dobar dan. Dobar dan. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu. Hvala i vama na pozivu. Recite vi našim gledacima, koliko je jetra važna? Mi lekari znamo koliko je važna i koliko su mnogobrojne njene funkcije, ali nekako čini mi se da naši gledaoci nisu baš uvek sigurni koje su to sve funkcije jetre. Jetra se naziva, kao što ste i vi pomenuli u najavi, glavnom laboratorijom organizma. A čak neke istočnjačke kulture navode da je to veliki general, tako je nazivaju. Jetra je organ, gotovo najveći organ u našem organizmu, koji je težak negde oko 1,5 kg i obavlja preko 500 funkcija koje su apsolutno neophodne za normalno funkcionisanje našeg organizma. Bez jetre mi ne možemo da živimo. Vi znate da bez bubrega jednog možemo da živimo. Možemo da živimo i bez želuca ili dela želuca, ali bez slezine takođe, ali bez jetre mi ne možemo da živimo. Zašto je važna toliko jetra? Vi ste već pomenuli neke bitne odlike i bitne situacije koje se dešavaju u jetri, ali ono što treba zaista navesti to je da osim udela u metabolizmu koji je apsolutno primarni, mnoge druge akcije i mnoge druge reakcije se dešavaju u jetri. Znači, osim te metaboličke uloge, a to je da praktično učestvuje u stvaranju belančevina, proteina, lipida, ugljenih hidrata. Ona je ogroman depo za mnoge druge materije kao što je gvožđe, kao što su vitamini, liposolubilni vitamini A, D, E i K, ali i neki hidrosolubilni vitamini kao što je vitamin B12. Osim toga, u jetri se isključivo produkuje albumin, to je protein plazme koji je neophodan za normalno funkcionisanje, kao i brojni faktori koagulacije, protrombinsko vreme, faktor 5, faktor 7, faktor 9, ali se pominje sada i faktor 8. Znači, za normalnu hemostazu su neophodni ovi faktori i praktično bez toga ne može da bude dobra koagulacija krvi. Osim toga, pominje se svuda, detoksikacija koja se dešava u jetri je
krucijalna za mnoge lekove, mnoge hormone, mnoge štetne materije koje dolaze putem hrane, putem udisaja, na bilo koji drugi način, konzumiranjem neke hrane koja ima pesticide i tako dalje. Sve se to doprema do jetre i ona mora to da razgradi. Znači da detoksikuje i da se onda eliminiše ili putem žuči ili da se to onda eliminiše putem bubrega i tako dalje. Znači, sve te materije podležu brojnim hemijskim procesima u jetri da bi se lakše izbacili. Ona je jako vredan organ, puno radi, radi stalno. Ono što je negde, meni se čini ipak donekli zabluda, s jedne strane to jeste ohrabrujuće, da je dovoljno samo studije koje govore 25% jetre je dovoljno da se regeneriše ceo organ, obzirom da se ne radi o potpunoj pravoj regeneraciji, nego o nekoj vrsti funkcionalne regeneracije. Koliko je u suštini stvarno klinički moguća regeneracija jetre nakon njenog oštećenja? To je dobro. Sve ovo što smo naveli i svi štetni uticaji na jetru naravno da nisu dobri i ona vremenom može da propadne i da dođe do akutnog otkaza jetrine funkcije, ali ono što je dobro to je da ima zaista vanrednu regenerativnu moć, tako da se smatra da praktično 3/4 oštećene jetre se i dalje ne manifestuju kao bolest jetre, znači da jedna četvrtina da praktično jedna četvrtina preuzima funkciju i to je ono što je dobro. Znači, mnogobrojna oboljenja koja napadaju jetru, ako se u startu otkriju, ako se eliminišu štetni faktori, praktično daju mogućnost jetri da se potpuno regeneriše kao da nikada ništa nije bilo. Koliko se ja sećam još onako sa fakulteta, bolesti jetre se dele na one koje su infektivne prirode i one koje su neinfektivne prirode bolesti jetre. Koje su to učestalije kod nas? Bolesti jetre se prema najnovijoj internacionalnoj podeli dele na hepatocelularna oboljenja jetre, znači zahvataju ćelije jetre, hepatocite i na tom nivou daju najveće oboljenja. Holestazna oboljenja, znači kada su zahvaćeni žučni putevi, žučni kanali, onkološka oboljenja i infiltrativna oboljenja. Dakle, oboljenje jetre mogu dati brojni faktori, mogu dati i bakterije, i virusi, i neke protozoje, odnosno mikroorganizmi. Mogu oboljenje jetre da se i u sklopu nekih genetskih oboljenja pojave, kao što je hemohromatoza i Wilsonova bolest. Hemohromatoza, taloženje gvožđa u jetri i tako se dolazi do oštećenja. Ili Wilsonova bolest gdje se bakar odlaže u povećanoj količini u žučnim putevima i žučnim kanalićima i dolazi do holestaze. Takođe, navodimo već čuveni alkoholni hepatitis, znači ako se uzimaju nekakve toksične materije, to se podrazumeva da je alkohol toksičan za jetru, kao i neke druge toksične materije, lekovi koji imaju toksični uticaj na jetru, ali i brojna oboljenja okolnih organa i organskih sistema deluju sekundarno na jetru, tako da imamo različita zapaljenja jetre. Ako je zahvaćen pankreas, 12-palačno crevo, debelo crevo, tanko crevo, i imamo naravno oboljenja koja su u sklopu popuštanja srca. I to su neka ishemijska oboljenja koja takođe deluju i na jetru. Dakle, ne možemo govoriti samo o izolovanom oboljenju jetre, na primjer od strane virusa, virusnih hepatitisa, nego govorimo u okviru praktično svih oboljenja koje se dešavaju u organizmu, dolazi i do lediranja jetre. Odnosno oštećenje jetre. Oštećenje jetre. A kada pričamo o virusnim hepatitisima, nekako se o tome pričalo, ali ja ipak imam osjećaj nikada dovoljno. Pa ako bi mogli samo da nam ispričate malo o hepatitisima, kada pričamo o virusnim hepatitisima. Poslednjih 35 godina, zaista poslednjih 35 godina, neverovatan napredak u otkrivanju kako hepatitisa, virusnih hepatitisa, tako i
lečenju je postignut i to je nešto što je sjajno i to je nešto što je dobro. Ono što nije dobro, to je da još uvek preko 365 miliona ljudi u svetu boluje od ovih bolesti, da preko 1,1 milion svake godine od posljedica ovih oboljenja umire u svetu, da su virusni hepatitis B i C, ima ih dosta i oni su označeni slovima abecede, a ja sada govorim o primarno hepatotropnim virusima koji znači primarno pogađaju jetru. Jeste, ima naravno mnogo virusa koji također mogu da oštete jetru. Vi znate u okviru infektivne mononukleoze, pa onda adenovirusi, citomegalovirusi, herpes virusi, svi oni mogu donekle da daju zapaljenje jetre, ali ovaj primarno hepatotropni su najopasniji i to virusni hepatitis B i virusni hepatitis C. Zašto? Zato što ova dva virusa daju i hronična oboljenja jetre koja tokom godina progrediraju u nešto mnogo ozbiljnije, a to je ciroza jetre, bilo kompenzovana pa posle dekompenzovana i što je najgore, završavaju se gotovo redovno karcinomom jetre, hepatocelularnim karcinomom. Ovo je jako važno zato što cirozu jetre obično pacijenti ne vezuju za virusne hepatitise. Cirozu jetre nekako vezuju za ono što mi nazivamo alkoholno, odnosno toksično oštećenje jetre, a u stvari virusni hepatitisi trebaju da se leče zato što oni isti tok mogu da imaju, a to je ciroza, karcinom i na kraju fatalni ishod. Dakle, ciroza jetre je samo jedan korak u kaskadi oboljenja jetre. Jeste. To je zapravo završni deo hroničnog oštećenja jetre. Bilo da je virusne etiologije ili je autoimune etiologije ili alkoholne etiologije. Znači, različiti su etiološki faktori koji dovode do hepatitisa. Znači, šta je hepatitis? Je zapaljenje i nekroza. A onda stvaranje fibroze. Znači, vremenom se stvara fibroza u tkivu jetre, to je ožiljno tkivo koje se stvara u jetri i time potiskuje ono funkcionalno tkivo da bi se na kraju razvili i nodulusni regenerati, koji potpuno čvorići, koji uopšte nisu funkcionalni i praktično jetra tada nema uopšte svoju funkciju, propada i na tom polju ciroze se najčešće razvija i karcinom. Stigao nam je veliki broj pitanja, moram da vam priznam, na ovu temu, pa ću vas zamoliti da zajedno odgovorimo našim gledaocima. Kako da ne. Naše prvo pitanje za danas. Radio sam krvnu sliku nedavno i nisu mi dobri neki enzimi za koje kažu da ukazuju na masu u jetru. Od čega se stvara masna jetra i kako se to leči? Može da pojasnimo malo koje se to enzimi rade u okviru dijagnostike oboljenja jetre? Kada je u pitanju oboljenje jetre, bilo da je početno oboljenje jetre, bilo da je hepatitis, znači samo zapaljenje i blaga nekroza, ili kasnije već ozbiljno oboljenje jetre i ciroza, postoji jedan panel određenih enzima koji moraju da se urade i to u više serija. Zašto? Zato što su enzimi jetre nisu samo nađeni u jetri. Oni se nalaze i u srcu i mišićima i u drugim organima, pa 15 puta uvećani enzimi ukazuju da se nešto dešava i sa jetrom. To su alanin aminotransferaze, razni enzimi koji su jako potrebni u jetri za brojne procese, aspartat aminotransferaza, gamaglutamil transpeptidaza, alkalna fosfataza, ALT, AST, da, onda bilirubin, bilo da indirektni, nekonjugovani ili direktni konjugovani. To je nešto što je obavezno. Naravno, i dalje albumini, elektroforeza, proteini i tako dalje. Ali to je neki hepatogram koji se obavezno uzima u startu,
ali je neophodno raditi i sve druge pretrage, a to podrazumeva i ultrazvuk trbuha, uraditi i serološke markere ako se sumnja na neki hepatitis ili ako se sumnja na autoimunu bolest, onda autoantitela, kao i brojne druge mnogo specifičnije metode tipa magnetna rezonanca, skener i tako dalje. A na kraju uvek kao kruna svega, što baš pacijenti mnogo i ne vole, jeste biopsija jetre. Ovo je pitanje jako lepo i vrlo interesantno. Zašto? Zato što poslednjih godina se izdvojio jedan klinički entitet, masna jetra, steatotična jetra. I praktično vi kad odete kod lekara na pregled, bilo da je sistematski pregled u pitanju ili bilo koji drugi pregled, pa vam doktor uradi ultrazvuk trbuha, on vam kaže, nešto vam se svetli jetra, vi imate masnu jetru. I onda, naravno, pacijent se zbuni, šta da radim, šta je to, doktore, samo vi smršajte i bit će to sve u redu. To, naravno, zvuči mnogo lako kada se tako kaže. Šta je to zapravo? Masna jetra, smatra se da 3% opšte populacije ima masnu jetru. Prosto rečeno jeste pojačano odlaganje masti u ćelijama jetre, u hepatocitima, zapravo triglicerida koji se deponuju u ćelije jetre. I sada, naravno, kada se dolazi do oštećenja ćelija, s obzirom da je to nešto što je strano i što nije normalno da se tu nalazi, javlja se ta balonirana degeneracija, dolazi do nekroze ćelija jetre i vremenom nove regeneracije opet se dolazi do nekroze i to ide taj ciklus kao i kod svakog drugog hepatocelularnog oštećenja. Ako vi pacijentu kažete vi morate da smršate u smislu redukovanja telesne težine bar 10%, ako je pacijent gojazan, onda govorimo o masnoj jetri kod gojaznog pacijenta. Postoje, naravno, pacijenti koji imaju dijabetes i oni su u riziku da imaju masnu jetru. Također, pacijenti koji dugo se leče od hiperholesterolemije, hiperlipidemije, imaju povišen pritisak, slabo srce itd., također mogu da imaju masnu jetru. Suprotno tome, čak i osobe koje gladuju, koje se izgladnjuju, koje su jako mršave i pothranjene, mogu da imaju masnu jetru. Dešava se da i trudnice u trudnoći imaju masnu jetru. Neka genetska oboljenja takođe pokazuju masnu jetru, a i virusni hepatitis C. U okviru virusnog hepatitisa C kod pacijenata vrlo često, za razliku od pacijenata koji imaju B infekciju, imaju masnu jetru, što znači sklonost da se sa periferije pojačano deponuju masne kapljice u jetri, a da se one slabije eliminišu iz jetre. Šta je tu ključno? Naravno da ćete prvo da posavetujete pacijenta, prvo ćete da uradite taj panel svih analiza. Ne možete samo na osnovu lako povišenih serumskih transaminaza da kažete pacijentu, znate, vi imate masnu jetru i ja neću vama više ništa dalje da radim. To je uvek jedan onako alarm da vi kompletno pacijenta pregledate, da isključite druga ozbiljna oboljenja. Ako je zaista samo masna jetra, pa vi vidite gojaznog pacijenta pred vama, onda ćete naravno savetima o higijensko-dijetetskom režimu posebno kako i šta da jede i kako da se hrani, zakazati kontrolu i gledati šta dalje. Lek kao lek nemate da date da on izbaci masne kapljice samo sa nekim lekom, ali je ovo uvod u neki hepatitis steatozni, a najčešće se javlja, osim što ovih faktora koje sam navela, i kod alkoholičara. Znači, oni koji kontinuirano, hronično konzumiraju alkohol, uvijek imaju masnu jetru. Znači, prekid uzimanja alkohola kod takvih osoba, a kod svih ovih drugih pratiti, kontrolisati, davati savete i isključiti druga ozbiljna oboljenja. Osim toga, sada postoji jedan manje invazivni metod ispitivanja jetre
pre biopsije, a to je fibrosken kojim vi možete dobro da zaključite koliko on ima masnu jetru i koliko je oštećena jetra, pa u tom smislu i da se rukovodite u daljem lečenju. Hvala. Da vidimo šta ih je to još brinulo danas. Imam povišena LT i lekar me je pitao da li preterujem sa gaziranim pićima. Kakve veze gazirano ima sa tim? Da li je nešto ozbiljnije u pitanju? Da, odlično. I ovo pitanje je odlično. Zašto? Zato što mi hepatolozi, kad imamo naše pacijente, uvek kažemo prekidate da pijete alkohol, nikakva gazirana pića, Coca-Cola, Schweppes i tako dalje, nikakva konzervirana hrana, apsolutno ništa, nego kuvano domaća hrana, češći obroci i tako dalje. Pa gazirana pića, gotovo sva, imaju velike količine tog fruktoznog šećera u tom kukuruznom sirupu koji se obavezno dodaje svim tim pićima. I sad samim tim što fruktoza kao šećer dolazi u jetru, praktično se opet i tu gomila i pretvara i u masti. Nije dobro zato što se vremenom i stalnim konzumiranjem tih pića praktično opet dolazi i do masne jetre, do oštećenja jetre i stvaranja razvoja i dijabetesa, insulinske rezistencije, znači apsolutno šteta za jetru. Gazirana pića mogu zajedno sa alkoholom i svim ostalim da se podvedu pod neku vrstu toksičnih oštećenja jetre i enzimi su nešto što ukazuje na to da se nešto sa našom jetrom u tom momentu loše dešava, odnosno da ona trpi. Hvala. Imam 50 godina i malo mi je povišen bilirubin, ALT i gama GT-ja, mislim da je. Čitao sam da je to opasno, a lekar kaže samo da malo smršam. Bio sam i na ultrazvuku stomaka, isto su rekli. Da li da odem na još neke pretrage? Naravno da da. Znači, to je moj savjet uvek. Naročito ko ima 50 plus pa ima lako povišene transaminaze, pa ima i gamaglutamil transpeptidazu, koja je vrlo osetljiv enzim, koja je vrlo osetljiv parametar i za alkoholno oštećenje jetre i za neke druge situacije kada je u pitanju holestazni hepatitis. Znači, ako postoji negde stop u žučnim putevima, da li je neki kamenčić ili je neki drugi razlog, u svakom slučaju, osim što mu je lekar savjetovo da smrša, ja kažem to je mnogo lako reći, ali ne baš u praksi isprovesti, savjetovala bih i ostale druge pretrage zato što do 50 godina vi možete dosta toga da dobijete, a i da ne znate da imate. Da se jave gastrohepatoenterologu. Jeste, hepatologu pre svega. Hvala. Komši je otkrivena ciroza jetre, a nije alkoholičar, niti puno pije. Mislio sam da se ciroza jetre dobija samo od alkohola. To smo krenule da pričali. Tako je da ciroza jetre je samo jedan u stadijumu kaskadi razvoja oštećenja jetre. Rođak ima 25 godina i dobio je hepatitis C. Koliko je to opasno i da li je zarazan? Još uvijek postoji stigmatizacija pacijenata sa hepatitisom C i B. Da li možete da kažete puteve prenosa hepatitisa C? Kako da ne? Hepatitis B i C jesu i dan danas ogroman zdravstveno-medicinski problem na globalnom nivou, a mogu da vam kažem i kod nas. Dakle, iako ne postoje podaci koliko ima zaraženih u našoj zemlji od hepatitisa B i od hepatitisa C, zato što se to neregularno prijavljuje, a prošle godine je bila i korona, pa je to sve nekako stalo, smatra se da od hepatitisa C inficiranih ima preko 100.000 u zemlji Srbiji. Nešto više od B, iako je vakcinacija protiv B hepatitisa zaživela kod nas vrlo davno za sve rizične grupe, a od 2002. godine i regularno, zakonski regulisana za svu novorođenu decu i sve one grupe koje nisu vakcinisane. Znači, kada je u pitanju hepatitis C, putevi prenosa su apsolutno mora da dođe krv zaraženog u kontakt sa našom krvlju, bilo preko nekih mikropovreda
ili putem krvi, semene tečnosti, drugih telesnih tečnosti. Znači, to je to. Nesiguran seks bez zaštite, upotreba istih igala pri intravenskom drogiranju ili pri kokainskom drogiranju, ušmrkavanje sa istim štapićem. Seksualni kontakti, to sam već rekla, rizični, koji su i u pitanju hetero i homoseksualni odnosi. Pacijenti na hemodijalizi su u pojačanom riziku da dobiju ovu infekciju jer su praktično svakog drugog dana na hemodijalizi da im se izmenjuje krv. Takođe, zdravstveni radnici su u pojačanom riziku da dobiju ovu infekciju. Mi smo prvi bili i vakcinisani. Da, bome, mi smo bili stomatolozi, ali ono što poslednjih godina smo mi hepatolozi malo istraživali. Vi znate da svi sada rade i tetovaže, i piercing, i manje više svi idemo kod pedikira, manikira i tako dalje. Sve ono što nije dobro sterilisano, a koristi se pri tim manipulacijama, može da prenese i virus B i virus C. Dakle, treba o tome razmišljati. Treba puno razmišljati o tome. Nekada je jako bilo opasno kad primate transfuziju krvi. Ali od 1994. godine svaka jedinica krvi se testira i na C. Prethodno se testiralo na B, a sada i na C. I to je zaista minimalan mogući način da se na taj način inficirate. Ali sve druge manipulacije, endoskopski pregledi, kateterizacije srca, dakle sve ono što... Gde postoji kontakt sa krvljom može da... Jeste, ako to nije dobro urađeno, mislim na sterilizaciju, daje mogućnost da se inficirate. Kao što se može preneti i sa majke na dete, i sa supruga na suprugu i tako dalje. Hvala. Uskoro se porađam, evo, upravo ste rekli sa majke na dete, i za odlazak u bolnicu traži i test na hepatitis B. Da li je to standardna procedura ili nešto sumnjivo? To je standardna procedura za hepatitis B već duži niz godina. Kao i za HIV. Da, ali se to negde preskoči, moram da priznam, čak i u Beogradu. A ono zašto smo se mi hepatolozi zalagali jeste da bude standardna procedura i za C hepatitis, s obzirom da je on noviji, da tako kažem, on je 89. otkriven i on isto daje tegobe i probleme i komplikacije kao što daje i virusni hepatitis B. Ali jeste, u trećem trimestru trudnoće trudnice se sve kontrolišu, što je važno. I ako se otkrije virus kod trudnica, onda na osnovu svih parametara koje gledamo, a to je i radimo PCR dijagnostiku HPV, DNK, virusne kiseline, kao i transaminaza, procenjujemo da li će se porođaj završiti carskim rezom ili vaginalnim, zato što se izbegava vaginalni put porođaja, jer se u tom slučaju beba može da zarazi ako je majka B pozitivna. Dakle, trudnice to trebaju da rade pre svega zbog zdravlja svoje bebe, a onda i se. Apsolutno. Hvala. Da vidimo šta je to još zanimalo naše gledalce. Suprugu su požutele beonjače i nekako mi je žut u licu. Da li u pitanju žutica šta da radimo? Žutica jeste u pitanju, ali žutica je simptom. Jeste. Žutica ili ikterus nastaje i, rekla sam, ono što sam pomenula, koja je podela oboljenja jetre. I kod hepatocelularnog oštećenja jetre, ali i kod holestaznog oštećenja jetre. Znači, ako se desi da postoji neka prepreka u tom putu oticanja žuči, može da dođe do pojave žutice. Definitivno mogu da budu različiti uzroci, tako da se apsolutno savjetuje pregled lekara koji će na osnovu ultrazvuka, svih tih hepatoloških testova zaključiti o kojoj vrsti žutice se radi. Simptomi su različiti. Jetra daje stvarno široku paletu različitih simptoma, ali šta je ono što iz vaše prakse možete kažete najčešće što dovodi pacijente lekaru, odnosno što treba da ih dovede vama kao lekaru?
Moram da kažem da kada su virusni hepatitisi B i C u pitanju, vrlo često mnogi simptomi nedostaju duži niz godina. I praktično vi imate blagu kliničku sliku gde imate samo zamor, osjećate se malaksalo, prebijeno, a ko se od nas danas ne osjeća malaksalo, i eventualno ponekad imate nekakve digestivne smetnje u smislu mučnine, gađenja, oslabljenog apetita itd. U akutnoj fazi bolesti, bilo da je u pitanju A, hepatitis B, C, D, E, imate tipične simptome, povišena temperatura, muka, gađenje, povraćanje, žutilo kože, tamnije prebojen urin, svetlija stolica i praktično vi ste nekako tu lakše se odredite da je u pitanju akutni hepatitis. Hronični hepatitisi vezani za B i C infekciju daju vrlo nespecifične simptome dok ne dođe, vrlo često se sasvim slučajno i otkriva infekcija pri nekim drugim pretragama, a kad dođe do ciroze jetre, e tu su onda simptomi jasni. Onda se javlja osim žutice, javljaju se i paukoliki angiomi po telu, palmarni eritem, crvenilo. Da, to sam spomenula, crvenilo, jeste, dlanova. Otok trbuha, otok potkolenica, krvarenja razna iz jednjaka, iz želuca. Znači, potpuni slom organizma gde vi imate razne i hormonske i hematološke promene koje vas, naravno, u kasnijem stadijumu bolesti i neuropsihijatrijske, kada dođe do hepatičke encefalopatije, onda je to više nego jasno da je to odmakla faza bolesti. Kažu, javlja se palmarni eritem, to crvenilo dlanova. Da li je to rezervisano samo za dlanove ili to može da bude i nos, lice? To je ono što nekada nazivaju alkoholnim licem. Da li to alkoholno lice? Tu imate i alkoholni nos i jer on onako bude veći, uvećan, baburast, da tako kažem. Je li to potiče od jetre? To sve ima veze sa hormonskim disbalansom koji izazivaju promene u jetri gde se ne može, gde je funkcija jetre oštećena. Hvala. Već godinama pijem mnogo lekova, između ostalog i za epilepsiju. Čuo sam da to može da utiče na jetru i da dobijem cirozu. Šta da kontrolišem? Da li da uradim neku detoksikaciju jetre? Da vam kažem, u Americi 10% opšte populacije ima akutni hepatitis, znači akutno zapaljenje jetre izazvano lekovima. Gotovo da nema leka koji mi uzimamo iz bilo kojih razloga, da nema neki uticaj i nema neko štetno dejstvo. Jel mora da prođe metabolički put kroz jetru? Upravo to. Stvar je u tome koje doze se piju, koliko dugo se piju i šta se još pored tih lekova dodatno pije. Znate, od lekova. Tako da i mnogi lekovi za epilepsiju, kao i drugi lekovi, antibiotici, paracetamol, poznata priča u Engleskoj gde su umirali od paracetamola. Vi znate, paracetamol mislim da pijemo svi onako bukvalno na dnevnom nivou. Ali velike doze, preko 7,5 grama paracetamola mogu da daju toksično oštećenje jetre. Upravo o tome ja pričam kao fizijatar pacijentima. Moji pacijenti su često bolni. Dovodi ih bol u kičmi, bol u leđima. Često su degenerativne oboljenja koje prati bol. I onda često uzimaju na svoju ruku lekove, pre svega nesteroidne antiinflamatorne lekove kao što je ibuprofen, pa onda menjaju to paracetamolom, diklofen. To su sve lekovi koji stvarno prave ozbiljna oštećenja u digestivnom traktu, pa i u jetre. Tako da ovo može da bude stvarno još jedan apel i vas kao hepatologa i mene kao fizijatra da ne uzimaju nepotrebne količine lekova, nego da se praktično javljaju lekarima koji će to ipak nekako da drže pod kontrolom i da taj rizik između intoksikacije i benefita za pacijenta nekako stalno drže u nekom normalnom, jel tako, odnosu. Mada ni to uvek nije moguće. Ali da vam kažem, to je velika uloga lekara koji propisuje taj lek. Nažalost, zbog nedostatka vremena i posvećivanja toliko vremena pacijentu koliko bi trebalo, mnogi lekari ne ispričaju pacijentu koje su neželjeni događaji tog leka. Svaki pacijent mora da zna
i koliko uzima i kad uzima i kada kontroliše testove jetre, to mora da se kontroliše, tako da je to praktično ovo što pita pacijent, kako da detoksikujem jetru. Ne može on sam detoksikovati ako se ne izbaci lek, ako je već nastupilo toksično oštećenje, toksični hepatitis, koji može biti vrlo često i sa smrtnim ishodom. Detoksikacije su sada na razne načine popularne, po raznim forumima, internetu i tako dalje. Ja nisam pristalica tih vrsta detoksikacija, kako ih oni nazivaju. Kada me pitaju šta trebam da uzimam od suplemenata da detoksikujem jetru, ja kažem najbolje ništa. Zato što oko jetru u stvari pošaljete malo na odmor i dajete joj manje posla da radi, da detoksikuje razne supstance koje mi unosimo. Mislim da će se predetoksikovati nego od bilo kog drugog režima. Ne znam kakav je vaš stav. Tu ste potpuno u pravu. A osim lekova, ja to moram isto opet da napomenem, to je jako bitno, mnogi biljni preparati koji se u neograničenim količinama koriste su dovodili do smrtnih toksičnih hepatitisa i smeštani su takvi pacijenti kod nas na klinici. Hoću da kažem, vrlo oprezno sa bilo kojim preparatima, pogotovo naravno kada se daju za neke određene bolesti, ali i kada se samo inicijativno uzimaju, bilo je jako puno smrtnih slučajeva upravo zbog hepatotoksičnosti. Ljudi misle da ako je nešto biljno da je bezopasno. Upravo to. Ali to je velika zabluda. Jest. Hvala. Idemo na sledeće pitanje. Čitao sam u ženi koja već 10 godina čeka transplantaciju jetre. To je tužna priča. Kada je transplantacija jetre jedino rešenje? Da, ovo je baš tužno, ali onog momenta kad nijedan medikament više ne pomaže u lečenju jetre, kada dolazi do akutnog otkaza jetre, tu je jedini lek transplantacija jetre. Ono što se radi i u našoj zemlji i svuda u svetu, to je da se uzima jetra od kadavera. Znači, nastupila je moždana smrt, a jetra je zdrava i transplantira se, znači, kompletno. Ili se uzima od živog donora, neko iz porodice, donira deo svoje jetre takođe. Ili se ta jedna jetra deli na dve osobe. Znači, to su sve opcije. Ono što moram da naglasim, transplantacija jetre je jako zametan posao, kao i komisija koja čini izbor pacijenta za tako nešto. I ja sam vrlo ponosna jer je prva transplantacija koja je urađena kod nas u zemlji, a uradio je profesor Božina Radević. Taj pacijent je naš pacijent sa odeljenja, imao je C hepatitis i on je do dana današnjeg živ, a to je poprilično davno bilo. Dakle, mi smo mu dali neki novi život, jer sigurna sam da do sada ne bi bio živ, da je ostao sa tom dekompenzovanom C cirozom s kojom se on lečio kod nas. Znači, nažalost, i zakonski neke stvari još nisu baš uređene u našoj zemlji. Mi imamo sjajne timove za transplantaciju, to je jedan multidisciplinarni prilaz takvom jednom pacijentu, pa taj pacijent i nakon transplantacije mora da se prati, da dobija imunosupresivnu terapiju, a može da se desi kada su virusni hepatitisi u pitanju, nažalost, da ponovo dobije neki hepatitis. Ali sada postoje moćni lekovi i za hepatitis, tako da apsolutno nada postoji, samo treba sačekati tu jetru. Koliko često se kod nas u praksi rade transplantacije jetre? Pošto nisu problem timovi lekara, nije problem... Znate kako, to sve zavisi... Samo nam je problem... Češća je kadaverična. Znate, kadaverična jetra, znači kada neko... Premine, ima moždanu smrt ili je neki saobraćajni udes i tako dalje, a ređa je ova sa živog donora.
I to je ono što se čeka. I to nije, mislim, to je grozno kad se ovako priča, ali definitivno nekom se ugasi život, ali se drugom čoveku produži život. I vi znate da su tu bile razne akcije, donira i jetru i tako dalje, da smo se svi redom uključili u to, ali nažalost čeka se. Koliko ja imam informacije, ali evo, recite vi, čini mi se da Tiršova, naš institut Tiršova, ima ugovor sa klinikom u Italiji gde se rade transplantacije jetre za bebe koje obično tu se radi o urođenim anomalijama jetre. Jeste. Pa znate kako i mnogi naši pacijenti su jedno vreme išli u Padovu, to je isto centar za kadaverične. Jeste, za transplantaciju i tako dalje, ali pravo da vam kažem, mi želimo da to sve bude kod nas. Jer zaista imamo sjajne doktore, sjajne u ekipu koja sprema pacijenta za transplantaciju i praktično samo nam eto tako neke stvari fale. Inače, svi ovi kojima je urađena transplantacija su zaista sasvim dobro. Mislim da bi za kraj mogli onda da pošaljemo ovu snažnu poruku, a to je da svi trebamo da budemo donori. Naravno, sa željom da ni donori, ni oni koji su akceptori nikada ne iskoriste taj program, ali da ipak negde podignemo svest o tome koliko je to važno. Hvala vam što ste danas bili moji gosti. Hvala i vama. Kada danas izgovorite ime moje gošće, prva asocijacija na nju je uspešna književnica, iako je šira publika upoznala kao novinarku i televizijsku voditeljku. To što je danas prepoznatljiva po svojim knjigama, koje su visoko ocenili i najstroži kritičari, samo pokazuje da je izabrala pravi put da pokaže svoj talenat. O njenim knjigama se priča i ostavljamo čitaocima da u njima uživaju na svoj način. Zato ćemo sa Jelenom Bačić-Alimpić pričati o nekim drugim temama. Dobar dan. Dobar dan, doktorka Branka. Hvala na pozivu. Radujem se što sam sa vama u studiju i kad vidim ovako lepa osmeh, ništa me ne boli. Pa ali osmeh jeste nešto što treba da nas vodi kroz život. Koliko pacijentima u suštini znači kada ih lekar dočeka s osmehom? Znači im sve. Osmeh, topla ljudska reč, nekada mogu da učine, čini mi se, i više od medikamenata. Dakle, kada vam neko pristupi sa pažnjom, osmehom, utehom, sa nekom, eto, nežnošću, brigom, empatijom, podrškom, to je već pola puta kao ozdravljenju. Meni je najčešće najveći kompliment koji dobijem od mojih pacijenata kad kažu: doktorka, koliko god mi je teško, kad vas vidim s osmehom, meni je lakše. Naravno, naravno. Moram da vas pitam, koliko vam je život književnice ipak drugačiji od ovog našeg televizijskog, sad sam i ja u toj nekoj voditeljskoj ulozi, donao drugačiji stil i način života? Mnogo drugačiji, mada nisam sasvim sigurna. Ja sam inače, iako sam Vojvođanka, pa kaže da su sose spore, pa ne znam, ako ja sam sušta suprotnost, ja sam neko koji ima onako prilično sam temperamentna, prilično sam pozitivna. Moj karakter je sve samo ne... Dinamična. Da, vrlo dinamična. S jedne strane mi je doneo mir, s druge strane mi je doneo užasnu odgovornost, jer vi sad, ja sam sad ostala sama sa sobom i sa belim, ajde, obično se kaže belom hartijom, belim papirom, odnosno praznom stranicom laptopa. Dakle, dok sam radila na televiziji, ja sam inače timski igrač, znala sam da su tu uvek ljudi oko mene koji će, ako nešto pođe po zlu, odreagovati, ja ću improvizovati, znači nešto ćemo napraviti, jer za Boga zajedno smo. U svemu tome, ovde sam ja sama sa sobom. I to je negde koliko je lekovito pisanje za mene u smislu pražnjenja nekih emocija koje možda nikada nikome ne bih pokazala, ali ću ih izliti na papir kroz likove mojih junaka i njihovu priču. Toliko sam se negde, i to mi zameraju moji vrlo bliski prijatelji, strašno osamila.
strašno sam se, to je jedan ogroman bio skok od jednog, kako bih vam rekla, strašno dinamičnog života, posla, putovanja. Ja živim u Novom Sadu, Beograd, televizije, ludila, kašnjenja, nerviranja, ne znam, ovoga, onoga. I odjednom sam se ja našla među ptičicama u svojoj vikendici na obroncima Fruške Gore i sa svojim psom u tišini i sa onim što je najteže, a to je moj mozak. S time nam je najteže sa samim sobom. Da, to je, ja nekako kažem, mnogo se lakše suočavamo sa svim ostalim izazovima u životu, sa svim drugim ljudima, ali se ipak nekako najteže suočavamo sa samim sobom i to je nešto što u stvari kada čovek dođe do tog nivoa kažu da je postigao najviši nivo svesti. Jeste. I mislim da je književnicima to upravo potrebno. Vi ste uvek bili otvorena osoba i kada sam ja gledala i rasla uz vaše emisije i taj vaš smeh koji vas je uvek pratio, onako iskren, neposredan, nikada niste krili, pa nećete kriti ni danas u svom zdravstvenom stanju. Ne. Da li ste još uvek na autofagiji? To moram da vas pitam, pošto je to postao vrlo popularan vid ishrane u zadnje neko vreme. Da li ste na autofagiji? Nisam. Pokušala sam i mogu da izdržim, ali nekako mom organizmu to nije prijelo. Ja imam jednu užasno lošu naviku, koju ne bih preporučila nikome na svetu, a to je da ne doručkujem. Ali to je navika iz studentskih dana, kad sam noću učila, pila, i to nemojte, pola litre crne kafe da ostanem budna da bih mogla da položim ispite. I to je nešto što prosto, onako sad se trudim da barem dva, tri, barem nešto, ono, sažvaćem, progutam. Vi ste onda praktično bili na autofagiji i pre nego što ste... Upravo sam to htela da kažem, da. Ono što, od kada sam ušla u menopauzu, tu mi se sve pokarabasilo. Inače sam do tada, to je bilo pre jedno 4 godine, ja sam imala fenomenalnu školsku krvnu sliku uvek, ono, referentne vrednosti na sredini. Pa u sredini. Sredina, da. Kao, uvek su mi govorili kao da imaš 20 godina. Međutim, odjednom osjećam te gobe, one vrućine, nespavanja, lupanja srca, sve to što prati jednu ženu i ja odem, naravno, izvadim, pošto sam vrlo disciplinovana, dakle, minimum jednom godišnje ginekološki pregled, da bude to i 2 puta. Jednom godišnje obavezno ultrazvuk dojke, a ukoliko je potrebna mamografija, bude i mamografija. Dakle, to su osnovne stvari. I treća osnovna stvar je što ja sebe svake godine u martu za moj rođendan častim kompletnom krvnom slikom sa biohemijom, tumor markerima, sa svim živim. I zaista u tom smislu vodim računa o zdravlju. Međutim, kada su se sad ti hormoni svi pokarabasili, pa je počela štitna žlezda da radi prekomerno, pa sam dobila Hashimoto, pa sam dobila insulinsku rezistenciju koju nikad nisam imala, pa sam sad, ne znam, dobila ova, dobila ono. Sve u hormonski status u stvari. Da, estradiol, pao progesteron, pao... Znači, sve je to, mislim, sve je to priroda i sve to, mada sam ja onako, baš, mene je baš drnulo. Ja sam onda, naravno, odmah se obratila endokrinolozima, ginekolozima, lekarima koji se time bave. I u značajnoj meri tu sam firer, sam apsolutno korigovala ishranu. Dakle, mene sad nećete vidjeti da pojedem ništa slatko, ma koliko mi oči bile gladne. Nema šanse. Svaka čast. Znači, od voća jedem ono što je dozvoljeno, a to su samo bobičasta voća i agrumi. Znači, ništa što ima previše fruktoze, šećera, to vi znate bolje od mene. Trudim se da mi u ishrani otprilike jednom, maksimum 2 puta nedeljno budu ugljeni hidrati. Ovo sve ostalo je povrće, što više povrća i meso. I meso koje, naravno, spremam na vrlo malo maslinovog ulja, belo brašno, šećeri nikako. Dakle, sve te neke stvari, ono, pohovanja i to ne dolazi u obzir. Tako da sam tu, mnogo ribe jedem, jako volim ribu i rečnu i morsku, tako da sam tu prilično onako disciplinovana. A je li dugo traju, izvinite, period menopauze? Još uvek traje. Još uvek traje. Žene se žale da godinama prolaze kroz te, u stvari, promene. Da. Jel su vam savjetovali nekada uzimate one substitucije biljne, estrogenske? Uzimala sam prvo
kako, evo vi ćete mi ispraviti, da kažem tako, hemijsku substituciju, odnosno cikloproginovu i tako dalje, i meni to nije prijalo. Da, to je prava hormonska terapija. Baš hormonsku terapiju, nije mi prijalo uopšte i onda sam se odlučila za bioidentične hormone koje uzimam i dan danas. Dakle, imam tačno propisano. Je li vam dobro iskustvo? Pošto žene imaju često otpor prema tome, a mislim da nema razloga. Ne, odlično mi je iskustvo zato što nanosim estrogen, odnosno estradiol u vidu kreme. Na kožu uveče popijem, ali za mene prave po preskripciji koju je doktorka prepisala. Mislim, prema mojoj krvnoj slici i hormonskom statusu. Tako da mi to zaista, zaista pomaže i mene apsolutno nije sramota. Ja sam, evo, malo i da nasmejem gledaoce, ja kad dobijem te valuzi, to su vrućine, to su valuzi, jezivi, samo me ovako, a najgore je kad mi se to desi, na primjer, na nekom sastanku, pa me samo ovako oblije vreozno i onda ja kad dođem, samo idem i ovako se po kući hladim, a onda moja čerka kaže, jo, mama, ti si kao Samantha iz Seksi grada. Sad ne znam ko je gledao kad ide pa maže i humus i sve živo, ne može da izdrži. E, otprilike bude tu i komičnih momenta, ali nije prijatno. Tako da sam se ja potrudila da zaista onako sebi pomognem koliko god mogu i toga se pridržavam. Ono što sebi takođe dozvoljavam, čak sam išla pre 3 ili 4 godine, slagaću vas, i to sam htela da proverim, na opterećenje, na ultrazvuk srca, na test opterećenja. Hvala Bogu, imam neko blurovanje, ali to mi je urođeno, ovo ostalo je sve okej. Sebi dozvolim 1 ili 2 čaše crvenog vina uveče i to me opušta i toga neću da se odreknem po cenu života. Znači, nema šanse. I ne treba. Jer mora da postoji barem nešto što, kako bih rekla u vama... Čovjek mora sebi da da luft. Tako je, tako je. Čak sam nekoliko puta, 2-3 puta radila i izdržala detokse, ne sa sokovima, nego isključivo sa travom, kako bih rekla, i semenkama. I moj suprug je rekao, ako ti 5 dana budeš samo ovo jela, ja ću i izdržala sam. Znači, zato što sam... Ali dobro, to je karakter. Ovan, uporni. Tako je, to je karakter. I da. Međutim, ne, mislim da moje lično mišljenje, ne znam koliko ćete se vi kao lekar sa mnom složiti, ali moje lično mišljenje je da prosto sve što se radi umereno... Umerenost je ključ. Da je u tome čitava tajna. I naravno, ono što ne možemo izbeći, ali bi trebalo da se trudimo po svaku cenu, to je stres. Ja moram da vas pohvalim po nekoliko osnova. Znači, ne sad, ali je stvarno iskreno. Prvo, jako vodite računa o svom zdravlju time što idete na preventivne preglede. Ne postoji ništa lepše i pametnije nego da čovek sebi u stvari jedan preventivni pregled pokloni za rođendan. Jer svaki parfem, svaka krpica, sve ono što mi žene volimo, pa čak i dobra večera, ne može da prevenira sve te bolesti koje možemo na vreme da otkrijemo. I to se može kupiti, a zdravlje ne. Nikada. Tako je. I teško se dolaze često u emisiju, kažu, pacijenti se žele, neću da idem kod lekara, nešto će da mi nađu. Pa ne, ali ako treba da se nađe, neka se nađe što pre. Jer ako se nađe što pre, onda može da se reši, često vrlo uspešno. Rekli ste da imate problem i sa štitnom žlezom. Jeste i to rešili? Štitno sam dovela potpuno u red, insulinsku i dalje imam, iako pijem glukofaž, ne znam zašto, prosto mi je ovaj... Kortizol mi je, naravno, nebu pod oblake, to je stres, to je način života i tako dalje. Mada kažem vam, stvarno se trudim u poslednje vreme što manje mogu, ali ne može čovek, to je jače od njega. Tek kad se nešto desi, nažalost, i kad nas nešto poklopi, ili ne daj Bože našeg nekog bliskog, onda kažemo, e, zbog kakvih se gluposti ja nerviram. Ali to je, pretpostavljam, kod svakog čoveka isto. Ja sam, recimo, sinoć primila 10 miligrama bensedina i deksazon. Je li to neki problem sa kičmom? Da. Meni je 2014. godine iskliznuo disk između L4 i L5 pršljena, pritisnuo i šijagikus. Prognoze svih neurologa su bile da moram da se operišem. Ja sam rekla ni slučajno. I 3 meseca sam manijakalno išla na terapije, plivala u bazenu i tako dalje i tako dalje. I jako sam ljuta na sebe što poslednjih 5 meseci ne vežbam. Međutim, poklopile su mi se neke privatne obaveze i teškoće i tako dalje. I zaista izvršavala sam
knjigu, doktorka Branka, koju vam... Jao! Moju novu, 11. koju vam sa zadovoljstvom poklanjam i nadam se da ćete... Mnogo vam hvala, nisam kriva. Nisam kriva, ja stvarno nisam kriva, barem što se zdravlja tiče. To je sudbina nas žena, često se lažno predstavljaju. Nisam kriva. E, tako da, htedoh reći da sam ja uspela sa tom stvarno mojom upornošću i redovnim vežbanjem da nekako ga smaknem, odnosno da on... kako vi to kažete, da se sasuši, da se skloni sa tog išijagikusa. Da se pomeri, da ne pritiska nerv toliko, verovatno. Međutim, desilo mi se, evo, nedavno, da mi je u vikendici nestalo struje, bila je oluja strašna, nestalo struje koja nije došla 4 dana i naravno sve mi propalo, frižider, ono, zamrzivač, ono, i sad ja sam otišla da sve to vadim, da tu vodu... I napravila sam nezgodan pokret. A vi stalno morate da budete u zaštitnim položajima? Ja i jesam u čučnju kad dižem veš, kad operem veš, šta god da dižem iz čučnja. Sve ja to znam, ali sam valjda onako preznojana i kako sam to skupljala, iznosila, to je bilo prilično teško, te džakove. I dugo je trajalo, verovatno. I dugo je trajalo. Znači, tako da sam zbog toga primila, ali evo sad mi je super, bolje mi je i što pre želim da se vratim vežbanju. Meni je žao što ne mogu 3 meseca godišnje da provedem na moru. Prvo zbog D vitamina, a drugo zbog besomučnog plivanja. Pošto ja plivanje obožavam i nekako mi je to najbolja terapija, ne samo za kičmu, nego i za čitav organizam. A jeste se bavili sportom kad ste bili mlađi? Da, trenirala sam odbojku nekada, davno. Mislim, u školi i u gimnaziji, ali strastveni sam skijaš. Jako volim da skijam, iako ne bih smela, upravo zbog ovoga, rotacija i tako dalje, i zbog toga što nemam pola čašice u desnom kolenu. I to. I to. Ali skijam, stavim one bandažere i skijam, naravno ne divljam u ovim godinama ako padnem. Razumem vas, ne radim to i ja. Tako da lagano, rekreativno skijam, volim da plivam jako, vežbam, iako nešto nisam zaljubljenik u fitness, ali vežbam. E sad, postoje ono što bi trebalo svakodnevno da radim, a što sam jako lenja, mrzim me i najgora na svetu sam. To su te terapeutske, u stvari, vežbe, koje su beskrajno dosadne. Slažem se. Beskrajno. Ali i neophodne. Da, da. I to sam se sad, zaista sam sebi dala obećanje, evo sad kad prođe čitav ovaj džumbus koji imam privatno i poslovno, da ću odvojiti, a to sigurno mogu svako jutro, barem 15 minuta da odradim te osnovne vežbe. Osnovne vežbe. Sad ja često mojim pacijentkinjima kao fizijatar i često se bol u leđima je nešto što najčešće u stvari pacijente meni i dovodi, pored bola u kolenu, naravno i ramenu. Moram da kažem onako iz prakse da većina žena, koliko god da su disciplinovane, nekako većina njih ne radi u okviru screening programa screening za osteoporozu. Da li ste vi radili screening za osteoporozu? Jesam, ja imam osteopeniju. A imate osteopeniju. Samo da kažemo... To ću ispasiračka. Sad ste kao kod lekara. Da, da, da. Osteopenija, samo da kažemo, to nije osteoporoza, to je korak pred osteoporozu i to je moment kada mi u stvari možemo da preveniramo osteoporozu. Tako je. Kada su vam pronašli osteopeniju, odnosno smanjenje koštane gustine? Boga mi ima tome već i 10 godina. Ja trenutno uzimam... prepisano, naravno, 4000 jedinica D-vitamina, bez obzira i na sunce koje ne uhvati ili ne uhvati. Ali ja nikada neću zaboraviti, kada sam radila svojevremeno na televiziji i gošća mi je bila Dina Čolić, naša čuvena prezenterka, speaker i tako dalje. Njen suprug je lekar i sećam se dok su išle reklame da sam ja ovako držala ruku na naslonu i bavi se specijalista, jel, baš za osteoporozu. I on, sećam se da mi je samo uhvatio zglob ovako sa 2 prsta i rekao, vi ste fantastičan kandidat za osteoporozu. Jer imam sitne te kosti i prosto sam, on je rekao, bar ta fizionomija je obično podložnija tome. Ali eto, to preveniram tako, pijući D-vitamin, zatim neki ideos, svigantol kapi sam pila i tako dalje. To je jako važno. Misle da je osteoporoza nešto što je rezervisano za stariju populaciju.
kada nekoj pacijentkinji kaže mi imate 40 godina, trebalo bi da prekontrolišete da li možda imate osteopeniju, odnosno osteoporozu, oni kažu pa li to je rezervisano za stariju populaciju? Nije. To je pre vezano za taj neki tip koji kao vi imate, znači određenu građu, iako se naravno ne izlažemo dovoljno u suncu ili se ne vežbamo dovoljno, ali vežbe opterećenje koje u stvari opterećuju naše kosti, pa na taj način naše kosti stiču tu gustinu, velika verovatnoća da dobijemo osteopeniju. I to je okej, zato što osteopenija se vrlo lako leči. A kada se ne leči i dobijete osteoporozu i na kraju posledično recimo polomite kuku, ono što naši pacijenti negdje im je to najbliže, onda je već kasno. A sve se rešava sa 4 kapi D vitamina, ili tako? Ništa strašno i ništa nelečivo, a u stvari ta prevencija je negde nešto što je ključno da opet možemo to da preveniramo. Ali sigurno je ta osteoporoza, mislim, odnosno osteopenija vama možda pomogla i za neke druge povrede. Jeste imali povrede nekad? Da ste nešto polomili? Oj, pa ja nemam sliku iz detinjstva, mislim, bez gipsa. Zato što sam bila džavolak. Bila sam jedno mirno dete? Ne, lomila sam sve živo, dok je moj brat gde ga staviš, on tu ostane. Pa penjala sam se na drveće, padala iz bicikla, imala potres mozga, klizala. Mislim, stvarno sam se povređivala, ali ništa nije, hvala Bogu, bilo dramatično. Veliki izvor stresa vašim roditeljima, da to tako... Ogroman, ogroman. Međutim, dobro, sad sam mirna, sad sam mirna. Tako da jeste, pa sasvim sigurno i to doprinelo. Ja sam neko ko je zaista vrlo živ bio i kao dete i kasnije i kad sam bila devojka, tako da sam umela, mislim, i da padnem i da se... Ali nisam šepava, nego stvar je u sledećem. Ja koliko puta samo sebe ispovređujem u sobstvenom stanu, zašto? Udarim se, recimo, kuko o ivicu stola ili zapnem. Znate, ono kod mali prst udarite, pa ja učete, neviđeno boli. Zašto? Zato što stalno žurim. Ja 5 poslova u istom trenutku obavljam. I onda moja deca mene pitaju, mama, gde za Boga žuriš? Ja kao da slušam sebe. Znači, strašno. Moja čerka koja je od mene viša 10 cm, koja ima duge noge, dugačak korak, jel? Ja sam sitna, pa sitno. Recimo, kad idemo negde po svetu ili negde, ona bukvalno trči za mnom i kaže, ja ću tebe, mama, stvarno, ja ne znam što ću ti uraditi, uspori gde toliko žurimo. Brzi Gonzales, mi smo odrasli na tim cetačima. A ja sam u stvari, da, ja sam u stvari neko ko prosto ima takav ritam. Mislim, to mi je, jako mi je teško da sebe u tom smislu sputavam. Ali treba u izvesnim godinama, sasvim sigurno, u mojim 1000000% sigurno, povući ručnu i malo se ipak primiriti. Pričale smo u stvari malo pre emisije da su te naše godine u stvari najbolje godine. Ne vaše, moje. Naše. Ne vaše, moje. Od naših ka vašim da su to u stvari neke godine koje su za ženu u stvari najbolje godine. Vaše godine, sasvim sigurno jesu i to je bio najlepši neki period mog života kada je žena najproduktivnija, ostvarena, kada je sve... Sad već moram da priznam, ja imam puno 52 godine, još uvek sam ja, još uvek mene ne napušta ta energija i ta i želja i snaga. Ta energija se vidi u očima. Da, ali znate kako, to je ono kad kažu um hoće, a telo klokoće. Znači, to je onako, sad već osetim da zaista ne mogu onoliko koliko sam mogla ranije, više se umaram. Ali tu je od presudnog značaja ta neka fizička aktivnost kojoj je, evo, obećavam se što pre vraćam. Ali ta fizička aktivnost u stvari je i povezana sa kičmom. Jeste vi inače imali probleme sa kičmom mimo toga što... Nikada. Ja celog života vežbam. Išla sam na jogu, išla sam na stot pilates, išla sam u teretanu. Tako kombinujem kad mi nešto jako dosadi, onda se prebacim na nešto drugo. Jer ja baš nisam nekako... Kako su počeli onda problemi sa kičmom? Nikako. Ja sam se nagnula, savila sam se zapravo da navučem šorc, ali ga nisam navlačila u fleks u kolenima, nego sam ono ispravila noge i da kako sam ovako povukla šorc na gore, tako sam ostala i... I ono što je najgore od svega, to mi se desilo na Siciliji u hotelu gde sam bila potpuno sama. Pa je onda italijanski lekar dolazio u sobu, nisam mogla se maknem, da mi daje one blokatore, koktele, sve to što... Jesu vam radili ta diagnostiku? Magnet, čim sam se vratila u Novi Sad i tada su mi rekli
da je prosto iscurio, tačno se vidi, videlo, pritisnuo i šijagikus, imala sam poteškoće, nisam mogla, desnu nogu sam vukla i tako dalje. Čak i kad sam plivala... Je se samo pomerio ili je baš iscurio diskus? Iscurio. I onda kada sam plivala, sećam se da mi je u početku bilo jezivo, jer plivam s dve ruke i jednom nogom, ovu prosto ne mogu, ja je pomeram, ali ne mogu i dajem mozgu naredbu, pomeri se, ali neće. Međutim, upornošću, stvarno upornošću, sam uspela na kraju da sad plivam, ono, mogla bih na olimpijske igre otprilike. Je se to vraćalo posle? Pa nije do, evo, pre neki dan, dok napravila sam sigurno neki nagli potez, ali verujem da je u pitanju nerv, jer nije ništa, mislim, ni nemam taj isurio i taj disk. Ali stvarno sam ono baš cimala i malo sam se zaboravila i to je to. Zato što pacijenti koji obično imaju problem sa lumbalnim delom kičme, oni imaju i druge probleme sa kičmom. Jer ja uvek kažem, kičma je kao naslagane Lego kocke na jednu veliku visinu i ona je jedna vrlo nestabilna struktura koja ne drže mišići. Misle nekada da će rešiti problem ako operišu, recimo, lumbalni deo kičme, onda dođu i kažu, ali doktorka, ja sad imam problem sa vratnim delom kičme. Da, dobro, taj trapez, trougao, zapravo je meni stalno u tenziji. Jel niste imali probleme sa drugim delovima kičme? Ne, ne, ne. Ne, vratni deo sve u redu, sve kako treba. Hvala Bogu, nemojte, znači, dosta. I ovo što sam ispričala je previše. Da, u jednom momentu se pojavljivalo da ste nosili kragnu. E, to je bio, ali ne, to je bio sudar, na svu sreću. Povreda. Povreda, da. U stvari sam cimnula pri udarcu, pri kočenju. Nisam ja vozila, ali svejedno. Vrat, tako da sam zbog toga nosila i to sam imala na putu ka poslu. Vozio me vozač i ovo će sad nekom zvučati verovatno vrlo smešno, ali verujte mi da nije bilo, i meni je sad smešno posle 100 godina, ali tad mi nije bilo, udarili smo u kravu koja je stajala u mrklom mraku na autoputu i on je fenomenalno uspeo da izbegne jer da je pala na nas bili bismo sasvim sigurno doviđenja. Ja sam čitala neke studije da udariti u životinju tipa krave ili nešto je kao da ste se sudarili sa betonskim zidom. Tu smo se tako, tu smo se prevrnuli i tu sam ja cimnula naglo i šofer šajbna je pukla i tako dalje. Bili ste vezani verovatno? Naravno, vezana, naravno. Inače bi povrede bile mnogo strašnije. Da, ali sam odmah dobila kragnu jer me međutim na snimanju su pršli novi okej, nešto je bilo malo. A jeste se dugo oporavljali od toga? Pa, ne znam, sad ne mogu se setim, davno je bilo, ali pa jedno, dve nedelje sigurno. Sigurno je onako. E, onda sam pola lagano počela da radim one vežbe. One dosadne. Vežbe, da. Da, vežbe. Tako da, prošlo je. Prošlo je. Hvala Bogu da se na tome završila. Dobro, u suštini, mi možemo samo da kažemo našim gledocima da je Jelena Bačić-Alimpić, neko ko je i dalje nasmejan, neko ko je meni danas poklonio knjigu koju jedva čekam da pročitam i obećavam našim gledocima da ću dati onako, ali iskren, isto kao što ste vi iskren, iskren sud u svemu. I da smo im danas poslali jednu snažnu poruku, a to je svake godine sebi za rođendan poklonite... Apsolutno kompletan, preventivni, ako je moguće, sistematski pregled. Mislim da je zaista, da nije fraza kada se kaže da je prevencija pola zdravlja, jer prosto, eto, ja sam i sad u nekim godinama kada je to izuzetno važno, dakle, ne bojim se da idem ni kod lekara, ne volim da vadim krv, naravno, kad vidim iglu, znači, nije mi dobro, ali za tih 3-4 minute možete sebi da predupredite neke eventualne probleme, tako da kontrolišite redovno svoje zdravlje, to je najvažnije. Imamo i treću važnu lekciju, a to je da ste uspeli da nekom svojom upornošću, ali ipak slušanjem i disciplinom lekara, izbegnete operaciju na kičmi koja vam je bila, je li tako, predlagana i koja je bila u tom momentu nešto što je bila opcija, ali upornost, vežbe, su pokazale, je li tako? Ma, ja sam rekla nema šanse, pobedit ću, znači, toliko mogu, 100% sam sigurna i zaista jesam i naravno, ono što je jako važno, ja verujem da vi to u svojoj emisiji često spominjete, ali fizička aktivnost je od neverovatnog značaja. Hvala vam na knjizi, hvala što ste bili danas naš gost i što ste sa našim gledocima podelili vaše iskustvo. Hvala vam. Ne izbegavajte lekarske preglede. Trudite se da osluškujete svoje telo, da usvajate zdrave životne navike i propisanu terapiju poštujete ako imate.
Važno mi je da svoje zdravstveno stanje držite pod kontrolom, jer ja sam vaš lekar, doktorka Branka. Prijatelj emisije, Fizio Vračar, ordinacija za fizikalnu medicinu i rehabilitaciju.